Apsolutno zasluženo oba Peharovi, Trinan Partizana. Fenomenalna utakmica, teška, normalno imali smo možda i ranije da rešimo priliku, normalno Zvezda imala svojih šansi, ali mislim da smo i ovu utakmicu zasluženo dobili ove sezone, ni jedan derbi nismo dobili, tri smo dobili i jedan nerešen, znači jedan nismo izgubili i apsolutno zaslužena, oba su trofeju Vitrina Partizana. Ova serija krenula, bio je možda avgust, evo, brzo će avgust, serija dalje traje. Nema razloga da se ne nastavi u Evropi. Hvala im, od srca im hvala, oba trofeja, naravno posvećujemo njima. Bodili su nas, bili su na vetar u leđa, kad se lomilo, oni su prepoznali trenutak, dali nam nevjerovatnu podršku, tako da sigurno uz njih bilo lakše. Šta reći, ambijent ovo samo u svetu, ja mi samo mogu grobari da napravim.